vremena samo za po dva pitanja. Predsjedniče, izvolite. Poštovani predsjedniče Pahor, dame i gospodo, uvek sa zadovoljstvom u goste primamo predsjednika Slovenije, gospodina Pahora, koji je iskreno angažovan na rešavanju brojnih regionalnih pitanja i, rekao bih, na odgovoran i ozbiljan način pristupa rešavanju tih pitanja. On je došao uoči samita Brdo-Brioni, kojem će i delegacija Srbije, koju ću da predvodim, prisustvovati 12. septembra. Dakle, razgovarali smo o tome šta bi trebalo, kako i na koji način i dokument, ukoliko postoji mogućnost da ga usvojimo, da to uradimo. U procesu Brdo-Brioni, a tiče se ovog našeg regiona. Sa druge strane, razgovarali smo o svim važnim regionalnim pitanjima, upoznao sam ga sa dešavanjima po pitanju spornih pitanja između Beograda i Prištine. Naravno, različito gledamo na statusno pitanje Kosova ili Kosovo i Metohije ili Prištine, kako god hoćete, ali ono što je veoma važno to je da uvek gledamo kako i na koji način da dodatno podstaknemo i evropsku perspektivu, ali i kako da obezbedimo, sačuvamo i osiguramo trajni mir na ovim prostorima, što predstavlja najviši i najvažniji interes i Republike Srbije i svakako Republike Slovenije. Želim da kažem da i o našim bilateralnim odnosima smo naravno razgovarali, ti odnosi su dobri, očekujemo formiranjem nove vlade Srbije, pošto je nedavno formirana i nova vlada Slovenije, nove zajedničke sednice vlade, nove međusobne investicije i mi ove godine ćemo preći svakako 2 milijarde trgovinsku razmenu, što je zaista veliki uspeh i izuzetno sam zadovoljan zbog toga. To dobro govori o tome da koliko i naši poslovni ljudi i poslovni ljudi iz Slovenije pronalaze i svoje tržište, ali i mesto za investicije u Srbiji, odnosno u Sloveniji. I to je dobra poruka i za jedne i za druge, govori o našem prijateljstvu, međusobnom poverenju i verujem da taj pozitivan trend može samo da se nastavi. Takođe, ono što bih rekao da je ključno pitanje, pitanje svih pitanja, jeste ta veza između teške energetske situacije, predstojeće jeseni i zime, i svih dodatnih političkih problema koji bi mogli da nastupe u regionu. I to, ono što pokušavamo tu da izbegnemo, to je ta vrsta savršene oluje koja bi napravila velike probleme svakome od nas. I u skladu sa tim razgovarali smo o svim ključnim stvarima vezanim i za Beograd-Priština dijalog, ali i o situaciji u drugim delovima našeg regiona, o sveukupnoj atmosferi, o tome kako koja zemlja i sa koliko spremnosti, sa koliko mogućnosti dočekuje predstojeću zimu, kakva je energetska situacija, šta možemo jedni drugima da pomognemo. Tako da sva ova iskustva koja smo počeli da razmenjujemo, siguran sam da će nekog dobra doneti, a ja mislim da je važna vest, ja sam zamolio i predsednika Slovenije Boruta Pahora, ukoliko bude u mogućnosti i ukoliko to uopšte bude na dnevnom redu Evropskog saveta ili bilo kojeg drugog tela i organa Evropske unije, da i Zapadni Balkan bude deo te podrške u novcu za ili uvezenu struju ili za jedan deo potrošene električne energije i ja sam siguran da po tom pitanju uvek možemo da računamo na podršku naših slovenačkih prijatelja, posebno što mi ne mislimo da treba da dobijemo onoliki udeo koliki dobijaju države članice, ali sve što bismo mogli da dobijemo bilo bi značajno u obezbeđivanju sigurnosti i snabdevanja, ali i, rekao bih, potpune finansijske stabilnosti ne samo Srbije, već i nekih drugih koji stoje u tom smislu mnogo lošiji od naše zemlje. U svakom slučaju, još jedan put veliko hvala. Ja sam se hvalio Vinskim sajmom, tamo je Ana celo jutro umesto mene, sinoć me je Siniša menjao, ja sam se dobro pokazao Boru tam pre toga, svi su primetili, tako da danas se nadam da će predsednik Slovenije imati malo vremena da ode do sajma da vidi kako smo to napravili, posebno što ima mnogo izvanrednih slovenačkih izlagača i želim da i vama čestitam i njima, zbog toga je da kažem da su uvek dobrodošli ovde. Hvala vam još jedan put na poseti i hvala što rado i ne bih rekao neretko, jer uvek je to nedovoljno, ali što ipak dolazimo u Beograd, pokazujete poštovanje prema ovoj zemlji. Hvala vam. Hvala lepa, spoštovani gospod predsednik in dragi prijatelj. Najprej bi se ti zahvalil za dolg, izčrpen, konstruktiven, iskren pogovor. Prišel sem, kot je dejal predsednik Vučić, na predvečer 11. vrha, 11. samita, pobude Brdo-Brioni, inicijative Brdo-Brioni, koja će se održati u Sloveniji 12. septembra. Torej v zelo kratkem času. Dakle, za jako malo vremena. Došao sam da bih se sa predsednikom savjetovao o svim značajnim pitanjima za uspeh te konferencije, ali najprej i pre svega za ona dva cilja koja su od samog početka u poslednjih 11 godina u prvom planu našeg rada, dijaloga i saradnje. Kao prvo, evropska perspektiva Zapadnog Balkana, a kao drugo, mir, stabilnost i razvoj Zapadnog Balkana. Predsednik i ja, kao što je rekao, razgovarali smo o posledicama rata u Ukrajini za mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. To sigurno ne pomaže toj stabilnosti, ali i on i ja, ako sam dobro razumemo, na prijatelja predsednika Vučića na Zapadnom Balkanu, bez obzira na sva nepoverenja, brine i veliki problemi bilateralni i dovoljno političke volje da sačuvamo mir, bezbednost i obezbedimo evropsku perspektivu Zapadnog Balkana. Mislim da postoji mogućnost da se na kraju sve vođe slože u što se tiče tri stvari. Prvo u tome da se Srbi u Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i Albaniji još brže da se Srbiji otvore vrata, da se završe pristupna pregovori i da postane članice Evropske unije, da se ti pregovori ubrzaju, drugo, da se do kraja ove nedelje Bosna i Hercegovina dobije status kandidata, a treće da Evropska unija konačno ispuni svoju obavezu o viznoj liberalizaciji. Nije tajna da svi znaju, da kao predsednik Republike, kao prijatelj ovog regiona podržavam inicijativu Otvoreni Balkan, Open Balkan. Čestitam predsedniku Vučiću i njegovim kolegama za napredak u toj inicijativi. To je jedna retkih konstruktivnih inicijativa koja gradi na povezivanju i saradnji u regionu. Takvih inicijativa nema dovoljno da se tu i tamo kritično ocenjuje i ta inicijativa, jer nijedna nije perfektna. I ja podržavam tu inicijativu, jer znam da će u drugoj polovini ove godine na neki način biti osvežen i ponovo pokrenut berlinski proces. U tome Otvoreni Balkan i berlinski proces imaju mnogo zajedničkog. Ako je tako i ako berlinski proces zaista dobije da se ubrza, to je samo nešto dobro. Ako ne, onda tu Otvoreni Balkan postaje velika mogućnost za Zapadni Balkan i to ne zato što je zamena za evropsku integraciju, već zato što je, po mom mišljenju, zapravo, tako reći, veliki prijatelj te inicijative, inicijative širenja, korespondira sa njom i dopunjava je. Nadam se da ćemo uspeti mi vođe da na Zapadnom Balkanu i okolini tog regiona da prikupimo dovoljno mudrosti, političke volje, da sva bilateralna pitanja kojih ima mnogo rešavamo dijalogom, rešavamo mirnim putem, da pokušamo da ojačamo malo oslabljene nivoe poverenja. Na kraju da kažem, jer je to 11. summit, inicijativa Brdo-Brioni, znači dobrih više od 11 godina bavljanja ovim regionom, da so uslovi lošiji nego što su bili prošle godine kad smo sastali, a već prošle godine se u našoj diskusiji odslikavalo to lošije raspoloženje i lošiji uslovi, a predsednik Vučić je, kao što ste čuli, pomenuo i tu potpunu oluju koja bi se desila ako bi se to poverenje još umanjilo, ako bi se ta spremnost za saradnju još smanjila. To se jednostavno ne sme desiti. Mi moramo kroz te veoma zahtevne okolnosti proći tako da bezbednost i mir obezbedimo. Tako reći, u ovom trenutku prioritet naših aktivnosti je obezbeđivanje bezbednosti, mira i stabilnosti i elementarnih saradnji među državama u tom regionu. To je bitno. Ako u tome uspemo, u to sam ubeđen, zato smo predsednik i ja, Vučić i ja tu, ubrzanim procesom evropske integracije gledamo u našu zajedničku budućnost. Hvala. Hvala. Možemo da pređemo sada na vaše pitanje. Radio Televizije Slovenije, Anžin, izvolite. Dobar dan, Boštjan Anžin, RTV Slovenija. U sredo odhajate na Kosovo. Kakšno bo vaše sporočilo tam? Kosovo, kakva će biti vaša poruka? Znamo da tamo odnose između Prištine i Beograda opterećuju pitanje tablica. Molim gospodina Vučića za komentar. Drugo pitanje je činjenica da se Srbija nije priključila sankcijama, da Rusija utiče na tu integraciju koju želite da ubrzate, i aktuelno pitanje koje je aktuelno u Evropskoj uniji je ovo otkazivanje Europrajda. 2013. godine vi ste bili na Paradi ponosa. Tri pitanja, kao što sam razumeo. Najpre vezano za dijalog Beograd-Priština. Još jednom bih podsjetio sve da sam kao veliki prijatelj Prištine i Beograda pokrenuo inicijativu pre nekoliko godina, kad ta dijalog još nije postojao, da se on pokrene, ali bilo je mnogo nepoverenja da li bi on mogao da dovede do rešenja. Dijalog se pokrenuo, nije doveo do rešenja koja bismo svi želeli i pokazuje se da je stepen poverenja manji nego što je bio pre određenog vremena, što mene brine. Međutim, želim da se zahvalim predsedniku Vučiću i obema stranama koliko je to potrebno, što su bar do neke mere rasteretile veliko zgušnjavanje nepoverenja što se tiče pitanja tablica i ostalih pitanja koje su sada na dnevnom redu tog dijaloga. Jer ste me pitali šta ću reći u Prištini. Planiram da kažem tri stvari. Kao prvo, da treba dijalogom rešiti i preostala pitanja koja su sada aktuelna u septembru i oktobru, da je to poslednje rešenje neki dokaz da je moguće političkom voljom rešavati i najteža i najkompleksnija pitanja, i kao drugo da mora dijalog da bude malo živahniji nego inače. Mislim da ima suviše nepoverenja i da osim Prištine i Beograda niko drugi zapravo ta kompleksna pitanja ne može da reši. Zato neko izbegavanje pitanja koja još nisu dogovorena ne dovodi nigde. I treće, neke stvari su dogovorene i potpisane su sa obe strane, važe kao sporazumi, ali nisu implementirani. Uvek kad sam posetio prijatelje u Prištini, rekao sam da mora obaveza koju su prihvatile mora da bude i ostvarivanje zajednica opština ako želimo da neki proces bude kredibilan. I na kraju neću reći kao prvo, to je stvar Kosova. Mislim da je projekat Otvoreni Balkan kao stvoren, da se neke stvari, ako bi im se pridružilo i Kosovo i Bosna i Hercegovina, Crna Gora, da je to nešto da kad bi se neki problemi koji sada izgledaju nerešivi, da bi se ti problemi lakše rešavali u duhu saradnje i prijateljstva. Kao što ste sami pomenuli vezano za Paradu ponosa, 2013. bio sam na toj paradi, tada sam i govorio i to je odgovor na moje pitanje. I pitanje sankcija, pogledajte, naravno da bih želeo da sve države koje žele da uđu u Evropsku uniju podrže i sankcije Evropske unije, to bi bilo verovatno za veliku većinu zemalja u Evropskoj uniji izraz jednog kredibiliteta i verodostojnosti, međutim nikada nisam pa ni danas bežao od toga da pošteno kažem da ne da podržavam odluku Srbije da ne uvodi sankcije, ali pokušavam da razumem tu odluku i to sam rekao i objasnio, to je i moj stav na nedavnom Bledskom forumu. Mislim da bi doprinela toj eventualnoj odluci neka veća, odlučnija volja Brisela da brže uključuje države Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Kad bi Srbija bila ubeđena u emocionalnu i vojnu vezanost za Rusiju, ta 100% evropska budućnost, kad bi postojala, sigurno bi se više razmišljalo o sankcijama, ne samo o osuđivanju agresije. Dozvolite, dakle, što se tiče razgovora sa Prištinom i problema, problemi tek predstoje oko tablica, mnogo drugih problema, formiranja zajednice srpskih opština. Vidjet ćemo. Da vam odgovorim na ovo oko sankcije. Vidite, ja sam bio siguran da će slovenačke medije i slovenačke novinare da interesuje nešto oko naših odnosa, ali mi je zanimljivo kako svi žele po svaku cenu da Srbija se pridružuje sankcijama. Pa Srbija ima obavezu u skladu sa evropskim akijem da se priključi evropskoj spoljnoj politici neposredno pred članstvom u Evropskoj uniji. Još nas niko nije obavestio da smo pred članstvom u Evropskoj uniji, a ne vidim ni da planiraju da nas obaveste. Što se tiče druge stvari, molio bih vas da vam ne bih odgovarao politički, već da bude sasvim fair odgovor jednom novinaru, da se stavite u našu poziciju. A kako ja da objasnim našem narodu da mi uvodimo sankcije protiv Rusije, a ne uvodimo protiv Slovenije? Rusija nije prekršila teritorijalni integritet Srbije. Slovenija jeste. A mi nemamo sankcije prema Sloveniji, nego gledamo da imamo dobre odnose. A kako ću da objasnim to sa Rusijom? Šta da im kažem? Zato što nam niste uvodili sankcije, zato što podržavate teritorijalni integritet Srbije, mi ćemo da vam uvedemo sankcije. Ili kako to da cela Evropa, ja sam naveo Sloveniju koja je nama prijateljska zemlja, mogao sam navedem Ameriku, Nemačku, Francusku, da ne mislite da se plašim da izgovorim njihova imena. Moje pitanje za vas je kako je to moguće da svi podržavaju teritorijalni integritet Ukrajine, a da niko tako nije podržavao teritorijalni integritet Srbije? A šta mislite vi šta o tome misle građani Srbije? Samo vas molim da se stavite ponekad u našu poziciju, u naše cipele, da razmislite dobro, šta je realno, a mi i dalje imamo velika neslaganja po pitanju statusa Kosova i ne zaboravite, želim da vas obavestim da imamo nedvosmislenu većinu zemalja koja je na strani međunarodnog prava, prava Ujedinjenih nacija, povelje Ujedinjenih nacija, rezolucije Ujedinjenih nacija 1244 i čak 79,8% svetskog stanovništva ne priznaje Kosovo kao nezavisnu zemlju. Samo da imate u vidu da to što neki misle da su završili, nisu završili, jer međunarodno pravo ne možete da gazite tek tako bez posledica i to je naravno jedan od problema sa kojim se srećemo danas i upravo zato smo razgovarali kako da te probleme prevazilazimo na miran način, kako da čuvamo stabilnost i u tome nam je veoma podrška prijatelja iz Slovenije važna i zahvalan sam predsedniku Pahoru što mi se čini da za razliku od mnogih drugih pokušava da razume poziciju Srbije. A ja pravo da vam kažem, nemam nikakav problem da vam kažem sve što mislim, pošto sam sit raznih ćata koji bi da mi pišu pisma i gluposti svakog dana i svih po raznim novinama širom Evrope i sveta koji bi da mi lupaju šamare svakog dana misleći da su mnogo pametni. Tako da ja ću svoju zemlju da vodim kao predsednik Srbije u skladu sa njenim najboljim interesima, a svako svoj posao. Oni što treba da pišu, mi što treba da donosimo odluke i sve tako. Što se tiče daljeg nastavka i drugih problema koje ćemo ovde da imamo, imat ćemo ih, ali se nadam da ćemo i uz podršku Boruta Pahora, ali i uz podršku mnogih drugih te probleme da prevazilazimo na miran način i da pronalazimo različita rešenja. Zahvaljujem se. Hvala. Izvolite sledeće pitanje. Nikolina Berg, Televizija Pink. Nikolina, izvoli. Hvala. Pre svega dobar dan. Pitanje za predsednika Aleksandra Vučića. Predsedniče, da li možete da nam kažete koliko je građana od 1. septembra na severu Kosova promenilo registarske tablice i šta nas to sve čeka u narednom periodu? Rekli ste malo pre da problemi tek predstoje. I mnogi planovi su i najavljeni za Kosovo, poput plana Ketrin Ešton od dve Nemačke. Da li će nešto od toga biti prihvaćeno? I ako možete samo komentar i o tome da su članice G7, dakle, bili smo donele odluku da ograniče cenu ruske nafte. Predsednik Rusije, Vladimir Putin, rekao je da ni gasa, ni nafte neće biti za zemlje koje to učine. Kako to može da se odrazi na Srbiju? I ako može, pitanje za predsednika Slovenije, gospodina Pahora. Kada govorimo o Kosovu i Metohiji, kako vi vidite činjenicu da je Evropska unija tako lako stala iza teritorijalnog integriteta Ukrajine, ali je sa druge strane tako lako pogazila teritorijalni integritet Srbije 90-ih. Hvala. Dakle, trenutno, ono što sam dobio informaciju, jutro su 9 sati, trenutno je 2 građana prihvatilo da promeni tablice, jedan građanin je zaposlen u institucijama prištinskim, drugi nije. Tako da im dobro ide. A ima ukupno negde oko 9.000 tablica, od toga 7.500 su baš na severu Kosova, tako da govorimo o KM tablicama. Očigledno svi čekaju u redu da podrže te Kurtijeve ideje. Vidjet ćemo. Moja procena da to neće ići preko 200 ukupno, ali evo da vidimo. Od tih 7.500 koji tamo žive. Možda ja grešim, možda on bolje poznaje naš narod nego što ga ja poznajem. Ali to govori koliko je to bilo neodgovorno, neozbiljno i bolje da dalje ne govorim. Što se tiče ovoga za energetiku, o tome smo pričali gotovo sve vreme. Dobar deo vremena. Mnogo problema ćemo da imamo i sve što, recimo, su Nemci pokušali da urade da smanje cenu struje. Nažalost, posle toga dođe do suspenzije tržišta. Sve što pokušaju oko cene gasa, sve što bi smanjilo cenu energenata za nas je spas. Sve što može da smanji cenu bilo kojeg energenta za nas je spas. Ovako to dolazimo do besmisla. Možemo mi da plaćamo i 2, i 3, i 4 miliona evra dnevno uvoz. I za neznalice mi smo uvek uvozili struju, ali sad da ne pričam ljudima, nije ovo vreme da pred slovenačkim predsednikom govorim nešto što ima veze sa našom političkom scenom, dakle, niti to ikada radim. Ali ako vam dođe do toga da dnevno treba platite 25 ili 30 miliona evra, pa puta mesec dana od 750 do 900 miliona, pre neki dan je bilo 600 miliona evra, pa puta 5 meseci, 3, 4, 5 milijardi. Besmisleno. Onda moramo da razgovaramo s narodom šta da radimo. Jer to jednostavno nije normalno. Video sam da čak i u Sloveniji ljudi ne znaju baš kako će se svim tim da se suoči i kako se svim dizađu, zašto niko ne zna šta donosi sutrašnji dan. A oni su naravno u boljem stanju nego mi. Tako da, kako bih vam rekao, to je ključno pitanje i time ćemo da se bavimo i cele sledeće nedelje i govorit ćemo vam kako stvari stoje. Ono što mislim da smo uspeli to je da rešimo pitanje mazuta i toplana u svim gradovima, čak i tamo gde su bile neodgovorne lokalne samouprave u prethodnom periodu pa nisu plaćale račune, tako da će grejanje biti. Rešavamo sve druge probleme i to je to. Jeste mi još nešto pitali? A za ta rešenja, meni niko nije došao ni sa kakvim rešenjem. Borut Pahor je došao da razgovaramo. Niko mi nije ni pomenuo, ni Ketrin Ešton, ni neke planove. Mene nisu pitali, možda je neko negde nešto napisao, možda je neko nešto pravio. Ali nisam ja tu mnogo ni važan, možda oni to između sebe, ko zna. Ako mogu to bez Srbije da reše, ajde vidim kako će. Ali nama niko ništa nije predložio. Ketrin Ešton bila korektna žena kad je radila taj posao, ali nama niko sad ništa nije ponudio, niko nije predložio. Ali to vam je, znate, u našim novinama izađe 500 planova, kao što sam već 500 puta video ko su novi članovi vlade, uhvatim se za glavu misleći šta je ovo ljudi, onda shvatiti i pusti, taj piše šta hoćeš, koga briga. Tako da svako kod nas može da piše šta hoće, koliko hoće, kako hoće. Lepo, slobodna država i... A ja to da komentarišem, nemoj da se ljutite, stvarno ne mogu. Zahvaljujem se. Zdaj se spomnim mojega prvega obiska v Beogradu, potem, ko Slovenija in Srbija zaradi mnogih razlogov, ne nazadnje zaradi same vojne na Zahodnem Balkanu, zlasti pa zaradi odločitve Slovenije o priznanju Kosova, niste imeli odnosov. Sem prišel kot predsednik vlade, da bi te odnose normaliziral in vse od tedaj poslušam taka ali drugačna vprašanja, kot ste jih vi postavili v zvezi z našo odločitvijo za priznanje Kosova in za razloge, ki so vodili veliko večino držav članic Evropske unije, da je priznala Kosovo. Vedno, kadar govorim s predsednikom in prijateljem, je vedno jasno, da imava glede tega kompletno različna stališča. Različite stavove u vezi sa tim, ali kao što vidite, uporno dolazim ovamo kao predsednik vlade, kao predsednik republike i sve više i kao prijatelj Srbije, bez obzira na to otvoreno, nerešeno ili pitanje na koje obe države imaju različite odgovore. I danas sam došao u tom smislu i to kao neko ko stoji iza teritorijalnog integriteta Ukrajine i želi da se rat tamo završi i da se završi pravednim načinom i da u Evropi zavlada mir i bezbednost, znajući da se možda to neće tako brzo desiti. To kažem zbog toga što na Zapadnom Balkanu ima toliko otvorenih pitanja, toliko opasnosti da se i zbog rata u Ukrajini prilike pogoršaju, da moramo bez obzira na različite poglede koje imamo i upravo možda zbog njih, to treba istaći, treba voditi i dijalog i pronaći i najmanje kompromise. Znam da nije jednostavno Srbiji, nije jednostavno ni Sloveniji, jer je prijatelj Srbije i prijatelj Kosova, međutim pokušavamo, tražimo kroz dijalog načine da prođemo kroz taj opasan period, pogotovo sada u ovoj godini, možda u periodu koji dolazi, kad se neko zbog mira i bezbednosti naših ljudi, kojima smo odgovorni, predsednik Vučić i ja i sve vođe na Zapadnom Balkanu i u blizini, da pokušamo kroz dijalog da nađemo rešenja koje će dovesti. Trudimo se, nije lako, ali uz sve različite mišljenja vezano za ta pitanja moramo da nastavimo. Hvala, dragi kolege, hvala. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.